Ne, brate, stvarno nije normalno, jebate, ide nas pet, umjesto kažemo, ajde se dogovorimo koliko ima jaja, kupite ovo, kupite. Kad je izašlo, izlazi Dejan. Videla sam ja da tebi neprijatno Dejan, bilo. Dejan ovako staje, ali on je mislio da izlazi sa mnom, on je stvarno mislio da izlazi sa mnom, znači nije do Dejana. Mensur i Milica staje između nas dvoje i meni ruka gotova, ovako mi od ruka. Ja sam rekla Mići da ti kaže da ti znaš da mora da se sedi za pismo. Se čita, moraš. Što bi ti bila zbog nekog kažnjena? Odveži se pa sedi, gospođo. Evo će mi to kaže da... Boli me kurac! Šta će oni? Boli me kurac! Šta će oni jesti? Ima za sebe! Ne, on si dao 30 ovih, jel? Šta? Ja jebe mamu svima ovdje. Šta si se dao? 30 ste dali ovih 30.000 ima, po četima se čeka, jel? Ovih 30.000 za lepog Mića jedan spisak kupujem. Koji jedan spisak? Evo, ja sam Matin dao svoj. Jeli, piše samo lepi Mića, pa on stavio, jel? Za njega samo, jel? Eto ti spisak. To je za njega, jel? Šta jedeš govnja? To je za njega, jel? To je za njega, jel? To je on sam za sebe uzao, jel? Voli me kura što je uzao, uzao sam čovjeku spisak. Ozbiljno! Da! Stvarno, nemoj poraditi da te izlomi ovdje ko pičku, jel ti jasno? Jel ti jasno, nemoj mi se dereš kao prvo. Nemoj da mi se dereš, da te ne... Ti se prvi dereš kao prvo, jel? Nemoj da mi se kjer, lepo sam ti rekao. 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 Jebe mamu ja. Lepo sam ti rekao. Ti kažem učuti, učuti. Šta imam učutiti ja tu? Ajde ti. Tim se s njom sam tamo lijepo i to je to. Polomili su mi lisice. Nema veze, s njom su hvatili za ruke. Stani bre, pošti, pošti bre, pustit ću. Jebem li vam, familiju vam jebem svima. Jebat ću vam, javu, sedam ću nikom. To stiskanje ispod rebra zaboravi. To nekom drugom možeš radi. To možeš raditi nekom drugom. Zajebiti te fore sa mnom. Zajebiti te fore sa mnom. Zajebiti te fore stiskanje ispod rebra sa mnom. Pa boli me kurac, ko će mene stiskat tu ispod rebra? Ko te stisko, jebem li tim. Jebat ću vam, mamu, ja u pičku svima. Pička li vam, materina, smrljiva, sad neće ne ide niko ovdje. Evo ja ti kažem. Ajde. Svaki put zadnji ovdje, došli ove godine mi se, da mi se kurče ovdje. Šta zadnji ovdje, šećem svaki put u kupovinu. Kad sam trčao ove godine u kupovinu? Ja ti lepo kažem da učutiš, ti me i dalje provociraš, jel tako? Mama, šta da, pa šta imam, šta je, jebote, prvi? Prvi ulazim u prodancu, me stiska čovjek prvi kod rebra. Prvi idem u prodancu. Hajde kod. Kakve sto fore jebote. Sveki mu. Išti u pičku, maten. Luks. Svaki put. Za koliko ti njih kupuješ, brate? Ne znam, svaki da mene kupuju, brate. Sad prvi idem u prodancu. Ja za zverku. Prvi, sad neće niko, pa neće niko kupovat. Za deniru. Sad neće niko kupovat, znači prvi. A Luks, pokupovat ćeš sve tebra. Mamo, ja u pičku. Da, ja sam prije tebe. Jebem li ti ja, daj mi deni spali vamo, neće niko ići u vrlo. E, nas dvoje su zajedno. Ne, sam, za sebe kupaj mi kar. Nemoj me gurati, nemoj me gurati! Nemoj me gurati, ne guraj me! Ućemo svi jebote, polako, brate. Koji ti kurac više bre, svi na žene, šta je vama bre? Kako se bezobrazna? Jesam i bit će, ja se me ne guraš i udaraš.